pričaš ti? A gde nosiš Pepu? Gde ga nosiš? Kod Monike. Mačkice. Dobro jutro ljudi, dobrodošli u 1. decembar. Kod mene je to, ako je sve po planu, treći dan vlogmasa. Sada sam se isfenirala, krećem kod Milice da se našminkamo i imam fotkanje za jedan portal. Tako da idemo sada kod nje, onda na fotkanje, kao što sam rekla, i onda nadam se da uživam dalje u nedelji sa Nastijom i Nikolom. Radujem se ovom vlogmasu, vreme mi je proletelo, ova godina nije realna, takođe nije realno šta se sve u njoj izdogađalo, ali bože moj, tako da sad su me neke devojke prepoznale dok ja snimam vlogmas. I sad ja ne mogu da se smijem, a jako mi to bude smešno, to je neprijatno, prelepo. Uglavnom, svašta se izdogađalo, uskoro se bližimo kraju ove godine, međutim ja se radujem, ja volim praznike, tako da uživat ćemo i ovaj put. Da li ćemo negde putovati, pojma nemam, budući da smo trebali da putujemo negde za Nikolin rođendan, to je za sada odloženo. Vidjet ćemo da li će se možda nešto promeniti do tada. A za novu godinu i dalje ne možemo svi da se dogovorimo gde, šta i kako bi išli. Što se mene tiče, ja bih rada ostala i kod kuće, budući da sam stvarno ove godine dosta putovala i bukvalno mi fali to da sam malo kući. Napokon sam sredila ono, orman sam tačnije završila do kraja, jer sam napokon bila kod kuće te dve nedelje kada sam to rešila. Tako da eto, i to je za sada to, ništa specijalno više nemam da vam kažem, osim da krećemo u akciju. E, ljudi, sada sam napokon i našminkana i ne krijem se iza naočara. Milica standardno iza mene se nalazi. Da li mogu malo ovako da te snimim? Pa ne moraš. Pa ne moram baš, ne, možeš da se stidiš. Ne, pa malo, nisam sad ništa rekla. Šta da ti kažem, ovo je vlogmas, dan treći. I šta još mogu da ti kažem? Aj sebe. Nije se Milica pripremila psihički da ću da je snimam. Uglavnom danas smo stvarno predivno našminkali, hvala je puno na tome. Samo danas. Samo danas. Danas je nešto se posebno potrudila. Idemo sada da se fotkamo, tako da nećemo ovde gubiti vreme nas dve da se lomatamo čija ruka, duša, koje je svetlo, koja je pozadina. Tako da ćemo, tamo ovde je podsjetnik za mene da se ufotkam samo close up, da pošaljemo Milici, tako? Da. I to vam je to, krećemo sada na lokaciju i sve što imam da kažem jeste idemo u bioskop. Moje pantalone, gore, sad vam je čudno. Pričam samo sa sobom. Došla sam ovdje da se slikam za, odnosno slikam, niko se ovdje ne slika, fotkamo se za portal Back and Forth. Dobro sam, evo dobro sam rekla. I očekujem da ćeš da si visok, ja... Ne mogu da stavim. Ispom si iz kadra. I trenutno smo u maksiju, moramo da koristimo situaciju kad nema ljudi, tako da snimamo vam dalje. Evo, predajem Ani aparat. Kako se? Evo vlog materijal. Ju, pa to piška. I sad još da ga malo fokusiramo. Da, sad ću samo da sednem sve u ovome. Da li će pasti? Dobro, ovde negde, a? Može? Može. Hoćeš još jedan da upadim? Da bude šok. Šok. Da. Ajde. Ubiće nas ovde? Neće. Ali ona da počne. Fukne se nas ubiti. Ovde pa da se vidi sve to prostoto. Ne možeš? Pa, mislim. A mogu ja da, Anabela, bacim ovaj u vazduh.
Aha. Ajde. Pored nje, a ti isto kao prosti. Ajde. Ti mi reći samo kad može. Ja ću ispred nje, ovako. Jedan, dva, sad. To. Ne vidim. Ljudi, zamislite kada me ovdje gomila djece videla u outfitu, u bioskopu, sve sa kokicama. Ništa im nije jasno, uglavnom. Dosta smo brzi, krićemo sada na drugu lokaciju i vodimo se tamo sa mnom. Evo nas u Paveraju. Ovdje sam bila sa Kokijem kada smo fotkali fotku da vas podsjetim na Movember kampanju. I sada će doći da izražaju moji čuveni puf, rukavi i zare i fotkat ćemo ih baš na ovoj terasi na kojoj vas upravo vodim. Da vidite, ovdje možete da vidite kuhinjicu. Mogu da kažem da bi mogla ovu piletinu da probam. I ovdje se fotkamo. Ako treba još sad pare, se mi plaćemo pare. Izađe i ovo kukon iz glave, kao ono, ono da. Da, ovo je... Ljudi, vi ne razumete koliko su... Koliko im je... Nemoj, molim. A probaj da baciš, probaj da baciš gore. Eto, baci tako. Daj mi onu stranu, da. Mili Bož. Ali ja koja sam pola u pantalonama, pola u haljini. Ljudi. Šta oni rade ovdje, to samo oni zna. Evo ga. Evo ga. Još malo. Bože, dragi. Nešto. Možeš, mislim, ja slušam. Naravno. Sve? Džavu, 99. Ajde, može. Bukvalno ceo dan je protekao u fotkanju. Nina, pa daću ti već. Ajde, daj joj već. Evo, Nina i Nastja su tu, igraju se. Ono što je trebalo da traje 2, maksimum 3 sata, trajalo je na kraju 5, to jest fotkanje, tako da je sve što sam danas snimala samo to. Međutim, sada nemam također što da vam snimam, budući da su nam tu Jelka. Ćao, Jelka. Možeš makar ti da se javiš, neka druga osoba da se pojavi u mom vlogu danas. Jelka je tu sa Ninom i Nastijom, sada je igranje u toku, evo više ne znam što pričam. I dalje imam šminku, kao možda ću nešto snimiti, možda ne. Uglavnom mislim da će to biti to od ovog dana, ali odjavit ću se malo kasnije, čisto ako slučajno još nešto snimim.